našu novu najavu za novi video. A sutra za vas smo pripremila jedan novi eksperiment koji stvarno smo jako srećni što ćemo raditi. Ne znam što se dešava s mojom kosom, ali ja imam odjednom tolike lokne jer je... Kosa mi izgleda crna. Flašu vode u zamrzivač na 2,5 sata. I to je stvarno jako, možete to da radite čak i ono da bude neka fora. Izvadimo je polako i uspravimo. I samo ovako jako tresnemo. Možda ćemo biti ipak suzi pred kamerom. Jedna čaša u kojoj ćemo staviti led. Stavili smo ukoljno 2 cijela ova. Ali ne! Nadamo se da ćemo se svidjeti i vidimo se sutra. Ćao!